E pa, poštovane koleginice i kolege, predstavnici univerziteta, predstavnici Narodne biblioteke Srbije, kolege, predstavnici akademskih biblioteka, dragi kolege, bibliotekari univerzitetske biblioteke. Dobar dan i dobrodošli na ovo naše malo okupljanje, koje smo u jednom trenutku želi da nazovemo okruglim stolom. Nazvali smo zvanično otvaranje izložbe, a u stvari bi smo volili da to bude jedan razgovor. Razgovor kolega koji se u stvari vrlo dobro razumeju kad je ova tema u pitanju. Koji vrlo dobro znaju šta znači biblioteka kao zgrada, kao građevinski objekat. I koji tu problemi mogu da nastavim. Ova biblioteka je, ima šta da kaže kad su u pitanju problemi. Jer njoj su zaista predviđali da će da se sruši. Prvi put su te mračne prognoze izgovorene 1931. godine kada su prošla dva zemljotresa, jedan 1927. a drugi 1929. Zatim, kad je bilo bombardovanje 1941. godine koje je uništilo Narodnu biblioteku, zapravo je oštetilo i ovu, jer su pukotine nastale prije toga, se naravno proširile, svi prozori su popucali. 70. godina prošlog veka, to da će biblioteka se sruši postalo je gotovo izvesnost, jer pod težinom knjiga, zbog petostrukog uvećanja fonda, njeni temelji su definitivno počeli da popuštaju. Tome se suprotstavilo šta? Pa suprotstavila se upornost, istrajnost, ne znam, možda i neka vera ljudi koji su radili o biblioteci, od svih upravnika biblioteke Duže Čonića, koji je bio profesor univerziteta, ali je takođe bio spreman da piše veliki broj dopisa, da bude uporan u traženju rešenja, da se bavi tim zaista zapravo neprijatnim, dosadnim, prljavim, opterećujućim poslovima. I da u stvari slaže delove tog mozaika da bi se videla jedna šira slika, odnosno da bi se videla konačna slika. Šta je konačna slika? Pa činjenica da mi sada stojimo u ovoj biblioteci, da se nije srušila. I neće. Nema namjeru. Kome se biblioteka najčešće obraćala? Obraćala se pre svega svom osnivaču, svom univerzitetu. I univerzitet se odazivao. Nekada možda ne tako gromoglasno, nekada ne na prvu loptu, ali se odazivao. Odazivao se pre svega samom činjenicom kojim profesorima univerziteta je poveren projekt univerzitetske biblioteke. To su bili Nikola Nestorović i Dragutin Đorđević, ne bilo koje arhitekte. Tole smo hteli da prikažemo i za koji građevi na samom Beogradu stoje njihove imene i kojim građevinama se priključuje i ova naša biblioteka. Zatim tu je bio profesor Stevan Stevanović koji smo želi da izdvojimo kao profesor koji je izneo jednu analizu koja je zapravo najsažetije iznela šta je problem i kako može da se reši to što je biblioteka bukvalno i počela da tone. Moram da kažem, univerzitet se odazvao i danas ovim našim malim doprinosom, da budemo skromni. Pre svega to je građevinski fakultet i ja koristim priliku da se zahvalim pre svega profesoru Branislavu Bajatu, da se zahvalim našoj koleginici Kseniji i naravno se zahvalim našim današnjim govornicima, učesnicima, docentima građevinskog fakulteta, Miloša Dajanoviću i Agneši Filipoviću. Ali, pre nego što ih zamolim da uzmem reč, ja ću zamoliti našeg upravnika, profesora Aleksandra Jarkova, da vam se obrati. Najlepše hvala. Poštovane koleginici i kolege, dragi moji prijatelji, uloženi naši gosti, zapravo predavači u ovoj lepoj svečanosti, ja vam svima čestitam godišnicu naše biblioteke i čestitam i samom sebi. Meni je milo što sam u ovoj biblioteci, čini mi je to i čast i zadovoljstvo i jedno posebno osjećanje ispunjenosti. Evo jednu lepu deceniju života proveo sam sa vama i hvala vam što me imate ovde i drago mi je bude. Ali naša je biblioteka stogodišnjak. Jedna baba ili deda, sad ga da verite, kako ćete da je vidite, ali pogledajte kako vam se drži. Nije baš uronula, nije potonula, nije se, kao što je Dragana lepo opisala, raspala i rasula. Naprotiv, držimo se. Ona je sistematski dograđivana, obnavljena u određenim periodima i hvala svim epohama i sve vremenima, a najviše hvala onima koji su ovu gradu podigli i koji su ovu instituciju vizionirali.
mislim i danas, apsolutno, njihovi, ne znam koliko ćemo da budemo naslednici, ali zapravo mi smo njihovo univerzitetsko potomstvo i ne može se dovoljno istaći u jednoj ovako maloj zemlji koja ima dugu tradiciju u nečemu i vrlo kratku tradiciju u mnogim stvarima, šta znači dosegnuti stogodišnje. Jeste da Matica ima 200 godina, šteta što nema 500 ili 700 godina. Velika stvar i mnogo veća, kažem. Jeste da je pred nama ovaj veličanstveni praznik slovenske pismenosti, koji je zapravo koren našeg samoosećanja i samoprepoznavanja. Ali i naših malih 100 godina je za Srbe, za Balkan, za region, pa za istoriju velika stvar. I ja sam srećan i milo mi je da možemo da dođemo u tome u susret. Videti razliku između hipodroma i ovakvog jednog malog kampusa, a to je jedna vizionarsko delo i to je, ako mi dopuštate da podsjetim izvorno značenje poezije stvaranja, to je zapravo jedna vrsta pesništva u jednoj drugoj ovoj oblasti. Veličanstveno to što znam. Mogli bismo, i možda će moje uvažene mlade kolege, nešto reći i o tome, raspravljati o vremenskim zonama, o stilovima gradnje, o tome kako klasifikovati ovakav tip zdanja. Ima nečeg dislociranog u vremenu njenom obliku, tačno. Ali ona time, ova zgrada, gradi jednu istoriju koja nam je oduzeta, koja nam je ukradena. Gradi ono što je Beograd imao biti i što je i bio na početku 18. veka, pa se našao ko da to sruši totalno, a ono što je preostalo da polupa tokom istorije i tokom vremena, od čega je Dragana jako lepo nešto to vremena. Znači, ono gradi jedno naše kulturno pamćenje koje nam je potrebno i zato se valja diviti i tome što imamo jedan ovakav spomenik kulture, istovremeno jedno tako znanje, jedno mesto osjećanja i mesto napreda. Ono je takođe svedočanstvo o tome da su postojala bolja vremena i bolje saradnje. Da imamo u našoj istoriji ne samo tegobe, neprilike i nesporazume, nego da su postojala i vremena kada je svet na nas gledao sa ponosom koji bih ja želao da obnovimo i da ponovo steknemo. Jednim delom time što su mi objasniti da nismo mi to baš sve što mi nismo nama, naprotiv, a jednim delom i time što ćemo biti bolji nego što smo umeli nekim trenucima da budemo, i to je pravi akademski zadatak i cilj. Ja ne mogu dovoljno da zahvalim ovoj dragoj koleginici Dragani, koja je pripremila sve ovo. Pre nekog vremena nam je pripremila i drugo. Hvala, definitivno se neće zadovoljiti. Koja je pripremila, dakle, jedno već krivo hranilište i vratila nam jednu reč. I baš da niko nije znao za nju, ali evo, pitam ja vas, da li iko od nas rekao krivo hranilište pre nego što smo dobili onu lepu izložbu i onu lepu publikaciju. Ja zato želim, dakle, da celom, dakle, našem sastavu, ja želim posao, dakle, pojedinci Pisarijevi, posebno, dakle, svima koji su odradili, da kažem, u dobar ste projekat ušli i mi ćemo mu se posvetiti najbolje što umemo, i ove godine, i iduće godine, i onda 26. videti jedno ostvarenje i jedno zaokruženje celog ovog našeg razloga. Zgrade imaju razne sudbine. U Srba se vrlo često ne pravi dovoljno dobra institucija, razlika između institucije i zdanja. Kod nas je na neki način imamo te neke mimetičke i nekad mimičke sklopove, pa onda uvijek misliš institucija ono što je zdanje, što u slučaju nije loše za nas. Kako nas pogledaš, vidiš kako smo šta smo. Jeste, jedno fasadno se malo načela, jako smo je popravili, zahvaljujući ambasadorovom fondu, ali evo ja vam obećam da ako u našoj kancelariji već stoji projekat kako ćemo to da rešimo i mi ćemo to da ispravimo, što više popravit ćemo drugi deo krova, koji je tada nije bio, napravit ćemo nešto, popravit ćemo ulaz, popravit ćemo dakle, neku vrstu unutrašnje infrastrukture, nastavit ćemo da obnavljamo naš depo, da kupujemo nove uređaje i pokušamo da napravimo jedan balans između savremenih bibliotečkih informacijalnih sistema i napretka u 21. vek, između vrhunskih usluga koje pružamo akademskoj zajednici, istraživačima i saradnicima i onoga što je baza od Arhonta i Grka do danas, ono što je baza da možeš da relevantan dokument, knjigu, tekst sačuvaš do za sada najpouzdaniji mogući način na svetu. Tako da od police za knjige do ovih virtualnih nadgradnji i čuda mi se trudimo dakle, da budemo što bolje možemo na usluzi akademskoj zajednici
i da pokušamo da podsjetimo akademsku zajednicu koja je rascepkana, podeljena, neujedinjena i vrlo često mnogo slabija nego što zapravo je. Sama sebe da razume šta je, da razume svoju moć. I u ovom gradu i u ovim publici. A mi se trudimo da budemo jedna mala centralna ustanova koja povezuje sve druge istraživačke biblioteke, visokoškolske biblioteke i na neki način povezuje dakle, jedinice Beogradskog univerziteta i pokušava dakle, da se radi sa rektoratom, gospodinom rektorom, kojom i ovom prilikom želim da izrazim svoju zahvalnost na podršci koju nam uvek koji upućuje i rektorskom kolegijumu koji je puno razumevanje za nas i senatu koji je otvorio jedno mesto za reprezentovanje ove biblioteke u meni zagrebačku život, da ga znate lično, ali to je važno za naš sistem, dakle svima njima da im budemo dobar saradnik, poznan partner i da budemo jedna vrsta središta po kome se Beogradski univerzitet može okupljati i gde uvek može pronaći mesto da realizujemo dobre planove. Nisam i počeo, ću da završim, umem što da se kontrolišem, zato što ja želim da čujem naše kolege da nam ove kažu stručnu reč koja je odlučujuća stvar. Pustite ovo protokolarna veština, koliko jesam ili nisam vešta. To, a protokolarna veština ne znači mnogo. Univerzitet počiva na tome da postoji znanje, da postoji odgovornost u reprezentaciji toga znanja, da postoji stalni napor da se znanje uveća i prezentuje svima drugima i da postoji oblik poštovanja koji iz toga sledi. Čuli ste moj top, to je agon koji meni progovara, jer živimo u vremenu bez poštovanja prema svemu ovom. I biti otporan, tvrd, pa ako treba i ovako kao ja što budem da budem prpošan i ljut, ako je potrebno, to su elementi kojima se čuva akademsko dostojanstvo i dostojanstvo akademskog znanja. E tom akademskom znanju, ja sad da dajem brešću, najljepšće i hvala uvaženi kolege što ste danas ovde sa nama. Izvolite. Dobar dan, poštovane dame i gospodo, hvala vam na ovoj divnoj najavi i moram da priznam da smo sa jedne strane imali jako lep zadatak pred nama, a to je da se vratimo u istoriju i da se ponovo družimo sa nekim našim ranijim kolegama kroz njihova dela i zahvaljujemo se svim kolegama iz univerzitetske biblioteke koji su nam omogućili da imamo pristup ovako jednoj bogatoj građi i arhivi koja je jedno veliko bogatstvo. S druge strane, osjećamo jako veliku odgovornost i malo nam je neobično da govorimo pred nešto drugačijim auditorijom nego što su naši studenti, ali se zbog toga nadamo da ćemo ipak u nekim umerenim tonovima uspeti da prenesemo našu današnju temu, dakle malo ćemo pogledati neke fotografije, neće biti previše stručnih termina, ali ćemo istaći neke najbitnije probleme koji su bili pred ovom našom bibliotekom i podsjetit ćemo se nekih bitnih imena koja su obeležila ovaj jedan vek iza nas, a počet ćemo sa zašto se ovim bavimo, sa nekim citatima koji nam u stvari govore da mi naše biblioteke moramo čuvati jer one predstavljaju najveće blago koje svaki narod ima. Cela prezentacija nadam se da će trajati 15 do 20 minuta i nakon neke analize ove građe koja je bila pred nama, mi smo odlučili da ovo vama izložimo nekim hronološkim redosledom. Tako da ćemo početi od samog početka, dakle od 1919. godine, odnosno nešto ranije, 1905. kada je počela, odnosno kada se javila prva ideja o izgradnji biblioteke, a 1919. napravljeni su prvi nacrti. Finansijer ove univerzitetske biblioteke, kao što je verovatno poznato, bila je Carnegieva fundacija koja je u periodu nakon Prvog svetskog rata uspela da za relativno kratko vreme izgradi i finansira veliki broj biblioteka u svetu
Ono što je bilo potrebno uraditi je da država obezbedi nacrte i lokaciju za budući objekat i kao lokacija odabrano je trkalište, odnosno nekadašnji hipodrom. Kao što je već rečeno u uvodu, profesori Beogradskog univerziteta, arhitekte Dragutin Đorđević i Nikola Nestorović, izradili su prve nacrte i već ovde možemo videti kakav je to bio nivo detaljnosti u izradi. Ja nisam arhitekta i ne bih da ulazim u te detalje, ali meni se čini da je između ostalog jedan od razloga potpuno laički rečeno za ovakvu, za ovakav oblik zgrade bila možda susedna zgrada tehničkih fakulteta koja je već bila u tom periodu u nekoj ideji. Pogledat ćemo i drugu sliku, ovo je sada osnova prvog sprata, opet bez nekog preteranog ulaženja u detalje, i evo prednje fasade kao jedan arhivski crtež. Nakon što su, dakle, prihvaćeni ovi prvi nacrti, postavljen je kamen temeljac svečan 1921. godine i prema izvorima koje smo obradili, osnovni kapacitet bio je inicijalno nekih 170.000 publikacija. Ono što su neke osnovne karakteristike ovog novog objekta je da je građen sistemom zidanja od opeke u masivnim zidovima sa armirano-betonskim tavanicama i oslonjen na trakaste temelje. 1922. bio je planirani završetak izgradnje, to je nešto malo se kasnilo, opet verovatno zbog nedostatka sredstava. I ovo je samo par fotografija iz perioda izgradnje ovog prvog objekta, gde možemo videti, dakle, ovu zidanu konstrukciju. I na kraju 26. godine imali smo i otvaranje ove biblioteke koje je bilo planirano za Savindan, ali je opet malo se zakasnilo. Na ovoj fotografiji možemo da vidimo i izgled biblioteke neposredno nakon njene izgradnje. I sve je ovo za sada delovalo jako lepo, a od sada nastaju nekakvi problemi. Problemi nastaju iz ovog razloga koji se vidi u ovom citatu, dakle, one biblioteke rastu, one se ne prave. I tako je ova naša biblioteka rasla sa svojim brojem publikacija i publikacija po publikacija dođu smo do prvo dvostruko većeg broja, pa onda vidjet ćemo i do petostruko većeg broja publikacija. Naravno, preopterećenje je izazvalo oštećenja u konstrukciji usled nejednakih sleganja temelja koji su oblika trakije, i ono što je nama građevincima poznato je da su ovo, da su ovo standardne oštećenja usled takvog tipa problema. Dakle, to su bile neke pukotine u nosećim zidovima, tavanicama, iskupčenja, i našli smo da su 1938. vršene i prve intervencije na ovoj konstrukciji i u smislu povećavanja širine temeljnih stopa. Mogu da kažem da je sličan princip proširenja trakastih temelja nešto što se koristi i danas kao jednostavna metoda smanjenja sleganja obično zidanih konstrukcija porodičnih kuća, što između ostalog i preporučeno. Nije naročito ni skupo. E sada, zbog čega se ovo sleže, osim zbog tog povećanog opterećenja, jedan od razloga je i samo temeljno tlo, a to je makroporozni les. Kako to tlo naše izgleda? Izgleda nekako ovako. I ono što treba imati na umu je da je ovo tlo, kada je u potpuno suvom stanju, dobro nosivo tlo, odnosno dobra podloga za građenje. Međutim, usled provlažavanja može da dođe do naglog gubitka nosivosti, odnosno do smanjenja nosivosti tla i povećanja njegove
deformabilnosti. Svako tlo naravno provlažava usled atmosferskih uticaja, doticaja podzemnih voda i to je nešto od čega se nakon određenog vremena vrlo teško možemo odbraniti. Imamo dosta primera starih stambenih zgrada, stambenih zajednica koji nas relativno često pozivaju u pomoć, uglavnom u nekim zonama koje su na lesu, gde polako te zgrade počinju da se sležu, ali, kažem, iz vizure građevinaca mi to smatramo nekom hroničnom bolešću, a ne nekim akutnim problemom koji, koji ne zahteva uvek neke hitne sanacione mere. Pored ovih, naravno, problema, svi znamo šta se desilo. 1941. došlo je do bombardovanja Beograda u kome je oštećena i zgrada univerzitetske biblioteke. U ovom trenutku je ona već dvostruko opterećena više ovim publikacijama nego što je to bio onaj početni broj. Poznato je da su zidane konstrukcije slabije seizmički otporne u odnosu na armirano betonske konstrukcije, ali naravno ova dodatna oštećenja usled bombardovanja samo mogu da pogoršaju tu sliku. U našem daljem istraživanju sada skačemo na malo kasniji period gde smo videli da su različite stručne komisije i građevinske inspekcije takođe konstatovale solidnu količinu oštećenja u objektu univerzitetske biblioteke u kome u tom nekom periodu početkom 80-ih već imamo oko 1,5 milion publikacija, što je sad 5 puta više nego na onaj broj, u odnosu na broj koji je bio 1941. godine. Ono što takođe ovde, da kažemo, malo stručno bih da istaknem, je da iako se po našim propisima opterećenje usled knjiga u bibliotekama smatra korisnim opterećenjem, odnosno nekim promenjenim opterećenjem, njega uglavnom treba smatrati da tako, nekim kvazi stalnim opterećenjem. A zašto ovo kažem opet malo više sa stručne strane? Zato što samo dugotrajna povećana opterećenja u tlu izazivaju povećana sleganja. Usled nekih kratkotrajnih preopterećenja temeljno tlo neće tako lako da se slegne, ali opterećenja usled knjiga su relativno kvazi stalnog karaktera, jel tako, vi ne izvadite sve knjige pa vraćate, nego je to neko, neka je to manja fluktuacija. I onda 80. godine dolazimo do potrebe za novom, pre svega, tehničkom dokumentacijom i definitivno za nekim novim projektima, gde Arhitektonski fakultet Univerziteta u Beogradu izrađuje projekat adaptacije i do gradnje univerzitetske biblioteke. Ovde samo po kratkim crtama nabrojano šta su bili neki osnovni dodatni konstruktivni elementi. Dakle, osnovni novi objekat je novi armirano-betonski aneks za smeštaj knjiga, ojačan armirano-betonskim zidnim platnima, odnosno možemo reći da je projektovan po najsavremenijim tadašnjim propisima za projektovanje u seizmički aktivnim područjima. Taj aneks je oblika potkovice i to je podzemna prostorija koja se ovde, gledano iz ptičije perspektive, nalazi dakle, u osnovi iza ove zgrade biblioteke i sada se, je to u stvari ovaj parking koji se nalazi iza zgrade. Ono što bih takođe malo sa stručne strane istakao u ovom, na ovom slajdu je neophodnost u pogledu jednih funkcionalnih zahteva da novi aneks bude apsolutno izolovan od podzemnih voda jer je to prostor za smeštaj knjiga. Tako da je hidroizolacija novog objekta morala da se uradi praktično besprekorno. To isto važi i za obezbeđenje postojećeg objekta od dodatnih sleganja i pomeranja usled iskopa. Da biste vi izgradili ovaj objekat u ovom crvenom prostoru, potrebno je da iskopate temeljnu jamu koja je neposredno u zoni ovog našeg postojećeg objekta.
Po projektu je novi objekat nekih 9 metara ispod kotir postojećeg objekta, što znači da je bilo potrebno da se uradi osiguranje iskopa dijafragmama. Šta su dijafragme? Dijafragme nisu ništa drugo nego betonski zidovi koji se grade sistemom od ozgo na dole. I ovde na ovoj slici, ovo je primer sa nekog drugog projekta, vidimo kako izgleda zid koji brani iskop temeljne jame i koji obezbeđuje da se susedni objekti na višoj koti praktično ne pomeraju. Pored ove inicijative nastao je novi problem. Iste godine smo imali čuveni kopaonički zemljotres i naravno stručne komisije su izvršile inspekciju objekta i utvrdile da, iako Beograd nije naj, da kažemo, seizmički aktivnije područje u našoj zemlji, zbog velikog opterećenja knjigama smatra se da je on dosta seizmički ugrožen, jer je opterećenje od zemljotresa koje napada vaš objekat direktno proporcionalno ukupnoj težini koja se u tom trenutku nalazi u tom objektu. Zbog toga je i stručna komisija za inspekciju nakon zemljotresa apsolutno se složila da mora da se uradi rasterećenje i premeštanje ove bogate građe u biblioteci. Sledeću fazu projekta uradio je Zavod za zaštitu spomenika kulture grada Beograda 83. godine i već 84. dolazi do zaključenja ugovora o izvođenju radova. Ovo su radne organizacije koje su vršile ove radove na objektu. Geosonda, kao čuvena firma koja se bavi geotehničkim inženjerstvom, bila odgovorna za izradu tih zaštitnih zidova, odnosno zaštita temeljnih jama. Već smo u uvodu čuli da je veliku ulogu u celom projektu rekonstrukcije igrao i profesor Stevan Stevanović. Profesor Stevan Stevanović, inače profesor građevinskog fakulteta i osnivač katedre za građevinsku geotehniku na našem fakultetu. Profesor Stevanović je uradio stručno mišljenje o predloženim rešenjima i pored predloženih rešenja uradio i njihovu dopunu, tako što je umesto temeljne ploče predložio da se novo projektovani aneks osloni na bunare koji izgledaju nekako ovako. Dakle, to su kao stubovi ispod vaših temeljnih ploča. Zašto? Ideja ovakvog tipa dubokog fundiranja koristi se u situacijama kada su površinski slojevi tla slabije nosivosti, a duboki slojevi tla bolje nosivosti. Dakle, mi želimo da dosegnemo duboke slojeve tla na ovaj način i oslonimo naš objekat na jednu stabilnu podlogu. Takođe, već sam u uvodu rekao da je najveći neprijatelj lesnog tla podzemna ili površinska voda koja prodire u tlo i koliko god se vi branili od toga, na kraju će ta voda ipak dopreti do temeljnog tla, tako da je profesor Stevanović predložio izradu jednog drenažnog rova za odvođenje površinskih voda od samog objekta. Inače, taj problem sleganja građevinskih objekata na lesnom tlu je dosta poznat i to je jedan, da kažemo, cikličan proces. Vi ćete se možda malo braniti od površinskih voda, ali u trenutku ako se ipak desi neko neravnomerno sleganje, onda će da pukne zbog toga neka instalaciona cev, vodovodna, kanalizaciona, pa ćete imati incident i tako krug. Manje više, dosta su problemi fundiranja na lesu kompleksni. Obično gledamo da od toga pobegnemo i da se fundiramo na nekim dubljim slojevima tla, ali, kažem, u rešenju profesora Stevanovića vidimo visok, da kažem, nivo poznavanja čitave problematike i 85. u maju dobija se i građevinska dozvola, dakle, praktično kreću radovi i sada narednih par slajdova su fotografije, dakle, kako je izgledalo to iz vizure posmatrača.
Dakle, ono što je osnovni problem kod izgradnje bilo kog objekta je kako da dosegnemo temeljnu kotu bez ugrožavanja susednih objekata. Kad smo neposredno uz objekte, onda je to mora da se osigura zidovima ili drugim tipovima zaštitnih konstrukcija, a po obodu obično se radi neki široki iskop, vidjet ćemo na jednoj fotografiji pored. Evo, još samo par slika, ovdje vidimo već donju ploču, dakle završenu temeljnu ploču i preko puta zgradu tehničkih fakulteta koja je prvi sused univerzitetske biblioteke. Evo i još par fotografija. Na kraju je završetak radova se desio negde 1988. 89. godine beležimo u arhivskoj građi neke završne ugovore, doplate, naknadne radove i tako dalje. I ono što smo takođe u arhivskoj građi mogli da zaključimo je da je to već bio period nekog početka inflacije. Iako smatram ovaj period nekim srećnim vremenima, barem što se tiče cena građevinskih radova, neka kašnjenja sa plaćanjima su se dosta reflektovala na sam projekat, jer dešavalo se da poskupe građevinski radovi za jako kratko vreme, što imamo slučaj danas u našoj građevinskoj industriji. I praktično sa ovom 88. 89. godinom mi dolazimo na stanje koje imamo i danas. Onda naravno svi znamo da se desio jedan period nesrećnih 90-ih, period ratova, inflacije i praktično nemamo nikakve tehničke podatke o radovima u tom periodu. Ono što smo ostavili za pretposlednji slajd je ovaj poslednji dokument koji smo našli, to je ovaj glavni projekat izmene stepeništa gde želimo da istaknemo i našeg nedavno preminulog kolegu Draga Ostojića, s kojim smo kolega i ja imali i priliku da sarađujemo i tako eto, hvala vam, ponovo smo se opet družili, barem na ovaj način, sa našim dragim kolegom. I zaključio bih na kraju, otišao bih u ovu 2024. godinu, da pogledamo biblioteku danas i šta mogu da kažem, još jednom hvala na ovoj prilici da se na ovaj način družimo sa istorijom biblioteke i našim prethodnim kolegama. Mi smo zgrada pored i možemo da kažemo da i da obećamo da ćemo i dalje da čuvamo ovu zgradu od oštećenja i ima ko o tome da brine. Hvala vam svima. Hvala. Hvala Aljuši. Evo, kao što sam rekla, volio bih da ovo bude razgovor i evo ja ću da kažem ovim sad i kratkim izlaganjem da napravim uvod za taj razgovor, ali ono što sad hoću da istaknem, kada smo se pripremali, kada smo razgovarali, Miloš je rekao, ali vi hoćete da mi pričamo o nečemu što je u zemlji, to narod ne interesuje, to se obično ne vidi, to se podrazumeva. Mi smo u stvari hteli baš o tome da pričamo, o tome što se ne vidi, što je prašnjivo, prljavo, neprijatno, a u stvari nam zavisi rad, da zavisi nam život od toga, tako da prosto treba to otkrivati što više, što češće. Neke su istorije možda zanimljivije ili se možda češće o njima priča, a mi smo prosto hteli da skrenemo pažnju na tu možda manje atraktivnu istoriju, ali kažem zvarno veoma, veoma važno. Ono što bih ja htela da, sada ja, o čemu ću ja da kažem vrlo, vrlo kratko, jeste u stvari više taj administrativno-papirološki aspekt samo da vam prenesem iskustvo kopanja po arhivu, to jest prosto ulaska u tu jednu, pa opet da na svoj način prljavu,
ponavljam deo posla. Radili smo mi na mnogim izložbama i, što kaže, nismo tako mladi, imamo neko iskustvo, ali moj utisak da ovo bilo možda najgore. Zašto? Zato što nam se prosto činilo da je to isuviše složeno, isuviše zamršeno i da nismo se vladali, da je ta arhiva prosto prevelika. Svaka izložba znači otkrivanje pre svega fonda i obično naše izložbe univerzitetske biblioteci upravo to podrazumevaju. Mi smo ovoga puta otkrivali više arhivu i više otkrivali priču koju je ta arhiva sadržavala. Dakle, ono što je zapravo bio koncept jeste, dakle, izgradnje. Najčešće su kad govorimo o izgradnje univerzitetske biblioteke, fokus bude na 20. godinama. Dakle, na samom podizanju biblioteke, one pod zaštitom države od 77. godine i nekako je tu se priča zadržavala. Skorašnja istorija, dakle, o čemu je govorio Miloš, znači i dakle, istorija koja podrazumeva izgradnju podzemnih magacina, nego publika nije u fokusu, to smo valjda sve mislimo, to je sad tekuće, to je nešto što nije istorija, to je nešto naše svakodnevno i zapravo smo mi hteli da vidimo da li je baš tako i upravo to, da li je vredno spomena. I nešto što isto, na što ću želim da skrenem pažnju, to su napušteni projekti. Napušteni projekti koje smo mi samo delimično, što se kaže ovako, dodirnuli, začečkali, ne znam, još imamo osjećaj, tu najviše moći da nismo sve ni pomenuli. Zašto? Zato što su, pojavljivali su se različite ideje kako da se reši problem smeštaja publikacija, odnosno toga nestabilnosti zgrade, pa su tu bili predlozi da se dozidaju dva krila, da se izgrade nadzemni aneksi i tako dalje. Neki od tih prikaza, neki od tih projekata smo prikazali dole, vidite ih na zidovima, pa možete da ih pogledate. Jedan od učesnika tih predloga, predlagač zapravo ideje da se dozidaju dva krila, bio je Bogdan Nestorović, sin Nikole Nestorović, inače takođe arhitekta. Otprilike ovako izgleda arhiva s tim što treba ovaj jedan, znam što ovaj levi deo, umnožiti, pošto su prosto uzeli neke materijale da ih pogledamo bliže. Dakle, nisu to dve, ne znam, dva registratora ili tri, to su zaista, to je nekoliko polica koji su pune registratori, pune dokumenta. U jednom trenutku su pomislili da prosto je problem u nama, to jest nismo se dovoljno posvetili istraživanju arhive, a onda možda u stvari i nije baš tako, jer u jednom pregledu, hvala svima, to je nekom bibliotekaru radio, to je pregled dokumentacije u nekom trenutku koju smo našli, smo u stvari videli ovde. U periodu od 78. do 95. bilo u popisu dokumentacije, taj popis sadrži 92 stavke. To su fotometrijsko snimanje, različiti glavni projekat, topuski projekat, aneks ugovora, projekat interijera, projekat eksterijera, projekat uređenja onoga, dakle, projekat elektroinstalacija, projekat termotehnički itd. I ono što je recimo takođe neki indikator koliko je to zapravo bilo komplikovano jeste i to da je sa preduzećem 7. juli tokom 90. godina potpisano više od 30 dopunskih ugovora. Dakle, prosto upravo zbog toga što je bilo promene, naravno, cene izgradnje. I ovo su samo neka preduzeća i Miloš je pomenuo Geosondu, a ja sa velikim zadovoljstvom moram da kažem da je sa nama danas predstavnik Geosonde, tehnički direktor. Ja ću vas zamoliti prosto posle da i vi uzmete reč, ali zašto hoćemo da istaknemo ovaj film? Pa oni su
mnogi nisu žive, ne postoje, nestale su, nisu preživele sankcije, ratove i naravno pošast privatizacije i tranzicije, ali eto, zato su prosto dragoste strane koje jesu. Prosto i to je nešto što je donelo tako vreme kada je gradnja vršena. Dakle, šta je u stvari to što se je sve vreme pratilo građevinske radove, a čini nam se da zapravo delovi toga su bili 20. godina, pa dakle i ovih 70. 80. godina, pa sad nadam se da neće biti u buduće. Ali šta je to? Naravno, nedostatak sredstava. Da kažemo, kad bismo mi to sad se sabrali koliko je tu para uloženo, možda bi to bila zaista neka impozantna iznos, ali nikad nisu bile istovremeno, nikad kada treba, nikad u jednom trenutku dovoljno. Kriza, naravno, inflacija i ono što je takođe važno, promene propisa. Dakle, komisije koje su izlazile, tehnički prijemi i razne ti delovi, jel tako, administrativno-tehnički koji su neophodni da bi neki objekat bio pušten u rad, u stvari su takođe pravili ogromne probleme. Jeste da se propisi promenili i onda naravno biblioteka mora da ispravi još to i to, zašto trebaju pare te i te, kojih naravno nema. Dakle, nikad kraj. I naravno, društvene promene i sve ono što je donelo i što je prosto stvaralo jedno krajnje normalno nepovoljnu atmosferu i nepovoljne okolnosti za bilo kakav rad, razvoj, planiranje i naravno izgradnje. I evo jedne lične uspomene, morala sam. Ovo sam ja 96. godine prilikom preseljenja fonda iz ove zgrade u podzemne magacije. Slikala me koleginica, evo si Nataša Vasiljević, čini mi se, u jednom sada nemogućem položaju i sa jednom katastrofom majicom, ali dobro. Odlični patikama, da. E, oni su, da li jeste, ovo jesu odlične, sad su vrlo in. Dakle, to je bio takođe jedan nesvakidašnji događaj. I praktično te 96. godine, te godine se koriste magacini kod nas. Tada smo preselili u nekih 20 dana, mi bibliotekari, fond iz ove zgrade u podzemne magacine. I evo, ko govorimo o jubilejima, možda nije loše da tom jubileju 2026. godine, 100 godina od početka rada biblioteke, priključimo i ovaj, i to nekih toliko. 30 godina korišćenja magacina, u stvari rada magacina, zašto da ne? I to je neki jubilejčić koga eto treba da se prisetimo. I ono što u stvari čim bih htela da zaključim ovu kratku prezentaciju jeste da, šta sad reći, kad smo radili na Hilji koja nam, kako sam rekla, otvorila jednu priču, mi smo u stvari razumeli da je to priča o istrajnosti. Prosto istrajnosti nekih ljudi, tu su svega nekaj naših ljudi, naše, kako smo rekli, domaće pameti. A reč istrajnosti, reč trajanje u isti koren. I onda istrajnost u stvari dovodi do trajanja. I to nam se u stvari, to je glavna priča koju smo negde se uvidjeli i čak nadam se i prikazali i prikazat ćemo. Jer ideja je da samo materijal bude vidljiv na jednoj online platformi, na internetu da prosto možete da vidite te fotografije koje su dole na panoima. I naravno u pripremi je, kolegi rade na tome, na publikaciji knjigohranilište, knjigohranilište 2 svoje nazvali, koje upravo će sadržati ove materijale, ali i mnogo više od toga. Dakle, hoću da kažem, možda ova biblioteka nije baš monumentalna, nije baš ogromna i nije u nekim trenucima tu sad bilo sve
reprezentativna ili ne znam kako, ali uvek slagala neke priče. Uvek je imala neku priču, neku specifičnost, kao što ostalo mi je ona priča o priseljenju fonda, ja ne znam, stvarno, to tad smo pričali, ja znam da li je to jedna biblioteka ili neki bibliotekari da su to tako baš doživjeli i to radili. I, doduše, tako su se najbolje upoznali sa mnom. Dakle, priče koje, u stvari, nadamo se da će se nastaviti, priče koje su nekada, neke su priče stvarno bile loše, bile crne, ali mislim da su prevarnale one lepe, one dobre i optimistične. Hvala vam najviše na tome, ali ja bih vas zamolila, zaprosto zamolila bih iz Geosonde kolegu, čisto da se obrati da prosto, eto, iskustvo vaše, odnosno vaše, to što ste čuli o radu na ovoj biblioteci, odnosno na ovim poduhvatima i projektima. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Ja sam Dragan Stanojević, tehnički direktor Geosonda fundiranja. Drago mi je, pozdravljam i vas kao organizatora. Dobro je kad takve institucije državne imaju zaposlene koje brinu o nekim stvarima i koje se sete neke stvari. Izuzetno mi je čast što sam dobio poziv, mislim firma, da dođem ovde, zato što su retki događaj gde se neko seti nekih učesnika u nekom pozitivnom smislu i u nekoj priči. Šta bih rekao, osim toga da moja firma postoji 70 godina, ja sam se zaposlio tih nekih godina, 86. doduše, kad je ovo bilo aktuelno, tako da ljudi koji su to radili slabo se isećaju same tehnologije i samih nekih zahvata. I dan danas Geosonda sarađuje sa fakultetom građanskim, postoje profesori s kojima sarađujemo. Setili ste se i pozvali ste profesore sa fakulteta. Sve je manje takih događaja, ljudi zaborave da je ova država izrasla na osnovu nekih inženjerskih zahvata. Ono što je ranije građeno ovde nikad se više neće ponoviti, znate. Svoju struku smo na neki način prepustili nekom drugom. Drago mi je što ovako postoje ljudi koji se sećaju i koji će iskoristiti možda u nekim svojim budućim poslovima neke slične metode predlagati za slične objekte koji mora da se rešavaju. Ne znam šta da vam kažem, sem da sam izuzetno počastvan i opet vama zahvaljujem na vašoj organizaciji. Drago mi je što ste ovo sve prirediti. Hvala. Hvala vam najviše. Ništa, kolege, hvala vam. Hvala što ste došli. Nadam se da je bilo zanimljivo. A nekako sam sigurna da jeste. Ovakve teme, obično se njima ne posvećujemo, a eto da napravimo izuzetak. Da li je sve s građanskog stanovišta ovde sređeno? Pa nije, to je profesor pomenuo, ima toga još, ali nekako mislim da smo najgore smo pregurali. I sad samo treba da se poboljšavamo, da popravljamo i da unapređujemo. I eto, drugi vek će biti pre nama. Još ovo malo dosmogodišnjice, a onda ulazimo u drugi vek u punom sjaju i naravno, pa onda ćemo da vidimo šta ćemo dati. Hvala vam najviše. Pozivam vas najviše, vas molim da ostanete da još malo pričamo o ovoj i drugim temama. Evo, uz jedno osveženje, Sofi Trafa, pa izvolite. Hvala vam. Hvala vam.